Početak, reci nam kako se zoveš, koliko imaš godina, otkud dolaziš? Ja sam Jurica Sever, imam 23 godine, dolazim iz Donje Dubrave, Trnave. Odlično, dobro. Čim se baviš, to je s kojim sportom? Pa bavio sam se 14 godina tekvandoom i onda sam prešao na MMA, tamo sam već 4 godine kod Bana. Čak mi ide dobro, street workout se bavim 8 godina i calisthenicsom. Cilj mi je, znači dosegao sam svoj cilj, ali cilj mi je pomoć što više ljudi da napreduje, kad sam ja već dosegao svoj limit, tako da idemo dalje bez limita, kako se kaže. Koji su ti na što si najponosniji do sada, neka svoja sportska postignuća? Pa ja sam trostruki prvak Hrvatskoj tekvandou, juniorski, seniorski, kadetski. Svaki čast. Što se tiče calisthenicsa mi je najveće dostignuće taj touch i front što obožavam. Također back, Victorian i to. To volim, zato to i radim i to je to. Koliko bi rekao da si za sebe, radiš reps, mislim, hoće to da radiš kad si se prijavio? Radim reps, kad sam dosegao svoj maksimum, počeo sam i na statiku. Tako da sad zadnje u vrijeme manje, ali radi se. Okay. Koliko je po tebi sport bitan u životu za tebe? Od 1 do 100, 101 stavimo. Znači, sport je bitan zato što bez toga ništa, znači aktivnost je najbitnija u životu. Tako da ako čovjek nije aktivan, jednostavno je trom u životu i nema te napetosti koja mu je potrebna u životu. Da, slažem se. Ok, opiši nam neki svoj prosječan dan. Ajmo reći jedan radni dan tvoj, kako izgleda, ustaneš. Hoćeš baš radni kad radim ili... Pa ajde jedan i drugi, slobodno, evo. Znači, kad radim, pa ništa, ustanem se ujutro u 5, radim od 7, popijem svoj shake na brzinu, čaj ujutro, odem na posao. Ja sam policijski službenik na teritoriju Maksimira. Znači, više sam u toj kontakt policiji, znači pristup građanima, da im se pomogne, da ih se kontaktira, da ako nešto im treba da ih uskočiš. Ako vidiš da su neke nesuglasice, da smiriš, ne da ih kazniš, jer kažnjenje nije prioritetno, zašto neko kažnjavanje nije po meni svrhiciljno, jer nekog ćeš kaznit, a neće naučiti pouku toga što je trebalo, ili neće naučiti svrhu, zašto je zaustavljen ili nešto. Da. Gledaš da pomogneš ljudima, jer jednostavno, ako se na to ne baziraš, jednostavno, loš si čovjek i loša si osoba, tako super, da. Poslije toga, znači 12 sati rada, radimo od 7 do 7, dođem doma, također usred smjene jedeš nešto, na brzinu pojedeš, pošto nemaš vremena, pa na brzinu nešto čala brcneš, jer je prehrana bitna, jer bez toga ništa. Dođeš doma, onda tek normalno jedeš i poslije toga nekih sati, pol, 2 napraviš trening ili odiš na MMA, ko što ja imam, ili napravim svoj calisthenics trening. A što se tiče ostatka, ovak kad sam slobodan dan, onda ujutro se dignem i oko 3-4 napravim trening sa dečkima i kasnije idem na još svoj trening. Super, mislim se ovo svemu jako ispunjeno. Da. Dobro, spomenuo si prehranu, koliko ti je prehrana bitna po tvojom mišljenju u životu? Pa najbitnija. Prehrana, to je znači najbitniji čimbenik uz aktivnost. Znači aktivnost i prehrana su najbitnije. Što tvoja okolina misli o tvom stilu života i treningu? Općenito? Trendovi, starci? Nekima je to fora, drugi su se već naviknuli, bilo im je malo čudno u početku, ali jednostavno se moraš priviknuti na dobre i na loše komentare, uvijek ih ima. Loše ne smiješ uzimati k srcu, jer sve je to u redu. Moraš uzeti svačiji komentar u obzir, zato što jednostavno to je bitno. Nije ti bitno da će te doticati sad ako ti neko kaže nešto direktno ružno, ali moraš prihvatiti dobar i loš komentar, kako bi se rekao. Okay, ali ima svačega. Normalno, da, klasika. Ok, mislim evo sad krenut ćemo na najzanimljivija pitanja što i sve zanimaju. Mislim, budući da već iz prethodnih videa znamo da ti i Mašić, reći ćemo, niste baš u nekom predorom odnosu. Možeš li reći kako je s tvoje strane započeo taj bif, pošto je on već objasnio nama u videu, pa čisto tvoje neko objašnjenje. Pa gledaj, iskreno meni nije, mislim, to jesu bile neke sitne nesuglasice, ali po meni nije ništa važno to, ali mogu objasniti, znači mi smo bili svi u ekipi jednoj, trenkali smo zajedno, to jest on se priključio našoj ekipi na neko vrijeme, dok je počimao i onda se tu desile neke nesuglasice, ne direktno sa mnom, ali kad sam čuo da je po cijeloj toj ekipi počelo govore sa strane, meni to nije dobro sjelo na, kako bi se reklo, želudac. I tako kako smo se sreli u parku, tako su onda počeli neki komentari i tu smo se nešto malo zbifali, kako bi se reklo, poriječkali, ali ništa strašno. Eto,
drago Jeste mi što je međuvremenu- trenirao, što sam mu ja bio neki motiv da krene k treningu. Dobar, loš način, drago mi što sam ga potakao bar nekako da krene trenkat, napredovo je, trenko je, sad ćemo vidjeti gdje je došao i super, drago Ok. mi je njega. Što misliš o današnjem dvoboju? Koje su očekivanja? Pa dobra su očekivanja, nisu neka prevelika, meni je ovaj dvoboj ko svakidašnji trening, nisam nešto pretjerano pripremao za to, aktivnost je najbitnija, tako da no excuse kako se kaže. E sad ovako, znači on je izjavio da su tvoje noge jako slabe, da on smatra da nikad te nije vidio da radiš noge. Sad šta bi poručio nas, mislim za tome, zato što znamo da danas će biti dosta moje nogu. noge su iskreno ću ti reći jako jake, čak prejake, znači 15 godina tekvandoa, ne znam, ja znaš šta je tekvando Znam. i znaš da se baziraju na noge. Najviše tako da za noge bi svoje rekao da su mi čak jači nego gornji dio, iako gore izgledam više, noge su mi šredane i pune pavera, tako da sve je to u redu. Odlično. E sad ovak, pošto znamo da si Herbalife ambasador, to jest surađuju s Herbalifem, ili tako? Da. Znači on je sad izjavio da baš nije imao baš, ajmo reći, ukratko pozitivno mišljenje o samom Herbalifeu. Sad Pa što tako, bi... Znači, on nije ništa ni probao realno, nije ništa ni vidio, nije ništa ni čuo je samo glasine sa strane. Krenuo je s nama i krenuo je pljuvati po našem cijelom kontekstu, znači našoj cijeloj ekipi koja se bavi prehranom, bavi aktivnim životom i bavi pomaganjem ljudima. Međutim, ja direktno, znači, ne sudjelujem u tome svemu, ja koristim Herbalife, jer je meni jako dobar i koristan, a međutim, on je krenuo k tome kad je počeo pljuvati po samom Herbalifeu, krenuo je pljuvati po nama. Da ništa ne donosimo, da smo ovakvi, da smo onakvi, da nema promjena, da nema noviteta, bla bla bla. Međutim, da sad ne navežem na tu cijelu situaciju. Herbalife se meni najzanimljiviji činio i najučinkovitiji, znači probao sam sve i svašta, da sad ne pričam u detalje, probao sam sve i svašta, najviše mi se svidjelo i eto tu sam se već zadržao 3,5 godine, super mi je, drago mi je, tako da tuđi komentari me ne zanimaju, kom će se vidjeti, neće. A super, pošteno, eto, svaka čast. Znači misliš da ćete nakon ovog iskustva i dvoboja moći zakopati u neku vašu ratnu sjekiru pod navodnicima i biti normalno friendovi, ko što ste prije bili, ili ne znaš, evo, čisto neko tvoje mišljenje. Ja s njim nisam ni otkopavao tu ratnu sjekiru, niti imam loše mišljenje o njemu, imam samo jedino to što je jako velik u kritiziranju, a u trudu je bio tad manji, trudio se u zadnje vrijeme, to mi je drago, opet zbog njega, opet kažem, ponavljam, ali opet, eto, hoću reći ja nemam ništa protiv njega, koji svaka osoba ima svoje kritike, ima svoje dobre strane, tako da ja mu ništa ne zamjeram i sve to u redu. Super, Stay odlično. calm. Evo, još jedno, što bi mu poručio sad, evo, prije nadolazećeg dvoboja, pošto se još dvoboj nije desio, sad će biti kroz sat vremena. Brate, daj sve od sebe, treniraj dalje i poslije ovog dvoboja, nebitno na rezultat, treniraj dalje, idi dalje samo jako, zašto? Zašto nema, ne ide i samo jako.